представляю. Узаврели град. Današnje pitanje je, ko su swingeri? Ovdje može pitanje, ali ne znam kakav će biti odgovor. Ne znam. Ni mišljenje, nikad ništa, ne znam. Je li swinger? Swingeri? Pojma nema, prvi put čujem za tebe. Je li swinger? Swingeri? Ne znam, boga. Sama eksplozija nemoj materi. Je li swinger? Uopće sam se nešto s kim da se istvori, ali ne znam. Ne znam ko se. Morala biti neka grupa za svirku ili nešto slično. Je li swinger? Jeste to slušali kad? Možda sam slušao. Ne znam, ne mogu. Ne mogu odgovoriti. Znaš, ko su swingeri? Evo me strikta dobro. Nemam, boga, žurim odak. Ko? Niš kakvi drogeraši, nešto. Ne, nisam, nisam. Ne možem. Dobro, izgledaj. Onaj, ko su swinger? Ko? Je li swinger? Swingeri. Ne znam, poznato mi, ali ne znam. Nemoj, majke, daj, bama, nemoj, dobro, nemoj. Ma šta je to? Je li swinger? Aj, bama, ne. Bravo, ne znam. Nemoj me samo svingati. Ona, ko su swingeri? Nemam pojma. Ne. Nemoj rane, da. Što? Nisu. Mašina je to. Ne, drugo je swinger. Mašina je, bomo zezak. A drugo je swinger. Je li swinger? Swinger. A možda engleska je riječ prozor. Swinger, otvoreni prozor. Ah. On pozna to na toj swingeri. Malo me tu se ide. Pa. Pitanje, bra. To nešto što ima više partnera, ja tako nešto. Je li tako? Pa. Swingeri, zna. Je li swinger? Nije valjda sad trebam da ti objašnjava. Jednako. Pa eto, parovi koji ono u seksu se mijenjaju, kombinuju tako. Uzavreli grad.